Sreća je kad se grlimo. Sreća je kad se družimo. Sreća je kad džuskamo. Hajde da filmujemo u ritmu sreće na 12. Kids Festu i pogledamo najveće filmske hitove. Ja sam Anđelka i čekam vas na najljepšem lječim filmskom festivalu. 12. Kids Fest. Od 27. oktobra do 2. novembra. U bioskopu Cineplex Delta City. I ne zaboravite, sreća je jedina stvar koja se množi kada se bije. kids-fest.com